Nemoj da se plašiš. Biće sve u redu. Nema epilepsiju, može da hoda, samo nije navikao na obuću. Nije glup, ali selektivno reaguje na zvuke. Ima otpor prema kuvanoj hrani, ali na kraju uvek sve pojede. Nema razvijen jezik, vrlo slabe potrebe za socijalizacijom i komunikacijom. Nema neke izglede za razvoj. Ništa on ne razume. Razume. Pućke, upali svetlo.